Idemo! Pa nemoj da si taka papančina, dečko bre! Dobar dan poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a naš današnji gost je poznat pod mnogim pseudonimima. Ipak, vreme je da ga najavimo, Luka Maksimović. Ćao. Dobrodošao ovde na terene FK Rakovice u Meridian Penalty Challenge. Dakle, pravila su ovako, šutiraš 10 penala, koliko golova postigneš, toliko hiljada se donira u humanitarne svrhe. Top. Pa da počnemo onda. Ajde, se potrudimo. Luka, pre nego što počnemo sa izvođenjem ove penal serije, kaži mi koliko penala očekuješ da postigneš? Pa, realno, 5-6. Pošteno, a? Pa da. Polovično. Pa da, s obzirom da nisam šutnuo loptu 2-3 godine. Počelo je sa alibijima, ali ne, ajde ne, da idemo ne, ne. Sad ću ti dan 10 komada. Ajde, ajde. Sad ću vidjeti. Može, a? Ako mora. Bravo! Kada bi bio selektor fudbalske reprezentacije Srbije, znači Luka Maksimović selektor, i treba da izvedemo penal u finalu svetskog prvenstva, koga šalješ da izvede penal? A poslao bi, brate, Šucinog ortaka iz kraja. Majke mi, znaš kakve penale bata šutira ceo život ko klinci, znači onaj pada. Znaš ono, tako da, nemam poverenja ni u koga od ovih, brate, što igraju sad. Prvo ti kažem, ne znam ni ko igra, jer toliko ne pratim ovaj naš fudbal, ali Šucin bi peglo, faktor i to u finalu. Hvala, dečko. E, žao mi samo zato što je humanitarna akcija, inače bi ti sve odbranio. Šta je bilo, jeli, dečko? Šta je problem da te ja pitam nešto, a? A koji bi igrač volao da budeš na jedan dan? Pazi, ne mora od ovih koji trenutno igraju, može neko od legende. Ševčenko. Ševčenka sedmica, uvijek se loži na Ševčenka. Majke mi, brate. A reci, stvarno, Ševče je bio tata. Jest, onako, jest, jest. Vrhunski igrač, ali tu je negdje kao neka, nije ono sad bio najbolje, ali u jednom trenutku, boga mi, među top 5 sigurno. Pa jevo te, ba niste ja vre trenirao. Joj. Si spreman, a? Nemoj da mi pipaš loptu, dečko. Jaj, koje su to? Koje su to, brate, golmanske korice? 5-2, osnovna školica. Bravo, Gošo! Bravo, Gošo! A kako se snalaziš sa pritiskom? Recimo sada je ovde pun stadion, da su svi protiv tebe, zvižde, psuju te, viču i ti treba da izvedeš sad penal, evo je recimo sledeći. Kako bi se snašao, šta misliš? Nikad nisam došao u takvu situaciju, ali verujem da bi bila drhtavica, razumeš ono, još ako je šta finale kao, a? Bilo bi zajebano, mada imam i tu mogućnost da na off stavim. Ali mislim da bi susro. Usao bi se bato, znači šutno bi levo nogu umjesto desno, sigurno se ne lažu. Pustit ćemo ga malo, ali za početak čisto da zna gde je došao. Da, na prvom jednu plasiranu, a? Vidi, ako ode od stativu ili prečku, računa se puta dva. Pa ne onu gore prečku. E sad vidi ovako, Meridian je nedavno isplatio jackpot u visini od 1.100.000 evra. Kako bi ti reagovao da dobiješ toliki novac, na šta bi ga potrošio, šta bi prvo sebi kupio, kako bi se častio? Taj fazi. Prvo bi, na šta bi prvo uradio, brate? Prvo bi jedno, ušteko bi to da ćuti jedno 3-4 nedelje, dok ne bi smislio šta bi uradio. Znači, sigurno ne bi na prvo ispalio sve, nego bi ušteko i kućici i... Razumeš ono. Jer mislim da je to najbolji način da... Jer znaš i sam, kogod je dobio bingo od nas, obično se desi dobije neka sirotinja ili tako nešto. Bam! Za metar dana nema Milke, nema ničega. Mora na pun. Zen!
Idemo na seriju brzih pitanja. Maradona ili Pele? Maradonica, teča Maradona, mali giga mi, razumiješ to. Mnogo sam mlad za Pelea, znaš. A mislim i za Maradonu, ali Maradone se više volim to osjećam. Mora se potrudim, to bude kako treba. Ajde. Može jedno u Žakijevom fazonu. Ne, idemo! Evo ga u Žakijevom funjara, razumeš? Messi ili Ronaldo? Ronaldo. Znači, gdje mali cr... gurbet, onaj mali gurbet, znači... Kako Jack Russell ovaj moj kući, razumiješ? A Ronaldo je ozbiljna mašina. Ozbiljna mašina. Fenserica ipak. Pa dobro, jeste fenserica, brate, ovaj tuta muta, pa ti sad vidi, znaš. Jeste fenserica, ali je ozbiljna mašina, brate, i ozbiljan je radnik. Da imaš za story time za par mjeseci da se setiš. A kad smo kod ovog našeg domaćeg fudbala, Partizan ili Zvezda ili možda neki treći klub? Pa može Partizan. Iako je u debaklu, razumeš, ono, ne samo Partizan, nego čitav taj fudbalski savez to sve, ali ajde Partizan. Donesi mi vodu, momak. Namestio je nišanske sprave. 7-4, a? Ajde. Ne računa se, VAR tehnologija kaže da se ponavlja. Sad evo ga dok ide tamo. Evo ga, evo. Idemo! Vidimo se. Ovo sve je bilo neregularno. Golman je bio izašao van linije. Ne, realno, sad stvarno imam tri komada, da? Još tri. 7-4. 4000 smo već skupili. Možemo li više? Ajde, brate. A nemoj da si taka papančina, dečko, bre! A da li bi radije ostao u svojoj koži i živao život koji trenutno živiš, ili bi bio neki superstar Barcelone, Real Madrida, Manchester Uniteda? Kuće, ja sam superstar i ovde, znaš kako kažu, bolje prvi u selu nego deseti u gradu, znaš, tako da ništa to Barcelona to. Nije to! E sad, kada si izveo ovoliko penala koliko si izveo, da li ti ovo sve deluje dosta teže nego što recimo izgleda sa tribina, da. I na televiziji? A to je, stvarno sam ti rekao malo pre, nisam šutirao penale sigurno od osnovne škole, jer imali smo teren pored škole i uvijek smo šutirali penale. Nisam imao ni osjećaj kakav je naš, da li treba jako, da li da plasira najloptova među bre. Iskreno, razumiješ? Ali ovaj, nije brate lako. Nije lako, realno. Mada, brate, kad treniraš 20 godina, fudbal treba petom da daješ penal, razumeš ono. Ali ovako na prvu, je baš lako. Moj trener je bio Goran iz Parcana, da Gorani! Znate. Gorani! On me naučio da šutiram ovako. Gorani! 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 Idemo! Idemo! Ovo se računa 5, daj, 10 ili. Ovo važi duplo. I za kraj sada, dakle, skupili smo 6 golova si postigao, one makazice računamo duplo, nema šta, top. Znači 7000. Da li si zadovoljan? Dobro, okej. Okay. S obzirom da je 10.000 ono što je moglo da se skupi, ja mislim da je 7.000 okej. Okay. Žao mi što nisam mogao da skupim 10 ili da sam dao neke ekstra golove da skupimo 15, ali eto.
Okej. Okay. Moram da primetim, znam da ljudi ne vole da se hvale time, ali da si ti humanitarac i ovako, ne samo kada dođeš u emisiju. Pa veruj mi da ovaj, znaš i sam da sam ti izbjegao ovih dana da me zoveš i to, ali kad si rekao da je humanitarno, odmah sam se javio. Mislim, realno. Vidi Luka, nakon ove penal serije nije bilo uopšte loše. Kartica zaista jeste nikad manja, ali su ocene čini mi se nikad bolje do sada u serijalu. Hvala, Batari. 86, centralni vezni, sve pozicije može da pokrije, kao i u stvarnosti Luka Maksimović. Jeli, a šta, davali ste drugima već? Ne, manje ocene. Ne, mislim veći plakat. A, veći plakat, da. Da me zoveš više, dolazi ovdje rajmo, ovo, si čuo? Imate sreće što je humanitarno, inače trebao sam dan 10 golova, ajde, hvala. Šta raj sad s ovim? Ostalo je još samo da vam se zahvalimo na pažnji, nastavite da nas pratite, napišite u komentarima koga biste volili da vidite u nekoj od sljedećih epizoda. Hvala na pažnji, vidimo se.